danas da igramo jednu igricu i znam, znači bukvalno svi ćete da budete u šoku. Ali ovo je igrica kojom sam se ja zarazila, igrala sam je kao mala. U pitanju je igrica koja se zove Hay Day. Ona ovako izgleda i u suštini, da, ne znam da li sam live. Ja moram da vidim da sam live, jel sam live? Bruh. Ok, live sam. Nice! Jej! Ja sam nubina za ove live streamove na YouTube-u, iskreno Twitch je mnogo lakši. Ćao svima ljudi, kako ste? Danas, ovo će ja mislim biti jedan od retkih live-ova koji će ostati na mom live streamu, šta pričam ja, na mom kanalu, tako da nadam se da ćete uživati, neće biti dug live, bit će oko sat i po. Skini periku. Neću da skinem periku zato što mi je kosa masnija od bureka. Nisam stigla da je operem. I dalje. U suštini igrat ćemo Hay Day! Moja omiljena igrica za sada. Ćao svima i dobrodošli. Brawl Stars nikad nisam igrala. Igram ovo sada i nadam se da ćete uživati isto koliko i ja. Zamolila bih vas da ne pišete skini periku jer ste me već vidjeli bez perike. Ko meni je video bez perike neka pogleda moj video koji se zove moj prvi video bez perike, ja mislim. U svakom slučaju vam kažem kosa mi je masnija od bureka. Nisam stigla da sredim kosu, zato sam uzela periku. Tako da, eto, da ne bi ponavljala stalno. Upali svetlo. Što? Pa, jel me vidite? Vidim sve lepo. Pa skini, nemojte bude sramota od nas. Pa nije mene sramota, nego mi je kosa jako ružna i nesređena. Tako da, eto. Bukvalno neću više ponavljati zašto nosim periku. Ovo je poslednje ono. Znam da stalno ljudi pričaju skini periku, ali eto, kome nije video bez perike, neka pogleda onaj video. Pozdrav za sve vas. Hoćeš kasnije streamovati CSGO? Neću. Da li neko od vas igra Hay Day, inače? Operija za sledeći live. Laži, opraću kosu za sledeći live. Ja, moje koke su snele jajca. Vidite sad, moram da ih nahranim. Inače, ja obožavam, bukvalno osjećam se kao najveći boomer dok igram ovu igricu, ali nema veze. Stigo mi je brod. Ja sam se bukvalno već pripremila za brod. Ja mislim da ću odmah da ga ono... treba mi cherry. Znači, bukvalno sam se pripremila. Ovo će mi biti prvi put da ovako brzo završim isporuku. Ček, treba mi još. Snimaj aktivno. Hoću. Eto, vidite, barem sam uključila live stream. Ne, ode mi drvo, treba mi pomoć. Ja inače imam svoj klan. Ja igram, ali počeo Brawl jer većina nas igra Brawl. A vidjet ću ako me bude, ako me bude... Ivana mi već. Ako mi bude bilo zanimljivo da igram Brawl Stars, igrat ću i snimat ću. Imam iznenađenje za vas! Danas sam snimila CSGO, što znači da sutra izlazi novi klip CSGO. Obavezno lajkujte ovaj live stream, zato što je ovo jedan od retkih live streamova koji će ostati na mom kanalu. Ćao Zizo Gaming! Gdje si skinula tu igru? Imate na Google-u i na... Snimaj aktivno, hoću. Imate na Play prodavnici ili kako beš App Store. Uradi kviz iz poznate ličnosti. Nisam to nikad, ali okej. Hvala ti Ivana što si mi pomogla. U suštini sutra ide novi CSGO video i jako će da bude zanimljiv. Znači, uživala sam dok sam ga snimala. To novi klip, jej! Svi lajkovi ovaj live stream! Ne znam ni koliko ima lajkova, ali ajde da nam bude cilj da dođemo do 5000 lajkova za sat vremena.
pošto ću toliko vjerojatno i streamovati. Kako ljudi koji nisu na ovom live streamu ne bi se dosađivali da gledaju ceo video, tačnije ceo live. Ja igram još više od godinu dana. Ja sam ovu igricu igrala kada sam išla u osnovnu školu i iskreno, profesori, učitelji, ako gledate ovo, ja sam stvarno bila dobar učenik i slušala vas. Nikako nisam na časovima, zapravo na času tehničkog sam uvijek igrala Heyday, brat. Ali dobro. Deco, slušajte u školi, uživati u CS. Nisam uživala u Counteru koliko sam uživala sa likovima na serveru, vidjet ćeš, jako je zanimljivo, znači... Ok, ovo ne želim da kupim bukvalno, treba mi, ja mislim, 5 minuta da mi je, da... 4, da. Igraj CSGO. Igrala sam CSGO i sutra ide novi video. Ima 800 lajkova, znači idemo do 5000 lajkova lagano. Možda. Živjela jakna. Šta? Hi potato guy. Snimaj Sims 4. Jo, Marcos Farm. Evo, prihvatit ću te. Sarma Farm. Evo i tebe ću. Jel prodaje neko možda maline? On je ovo napisao pre 3 sata, verujem da nije čak ni tu. Nema veze. U svakom slučaju, ovo je moj klan i zove se Kikamoni. Required level, znači minimum morate da budete 30 level da bi ušli. Ajde, ovo je moja kuća koju se ti normalno sjela, kako lude traje. Šta? Sutra je divan dan, Kika snimala CSGO konačno. Tako je. I hoću da ste svi pogledali sutra taj video. Nisam ga još uvijek editovala, ali ono... Brawl Stars je prezanimljiva igrica, verujem. Kika može poz Željko Marić. Inače, nešto što ne razumem je ovo, ali kaže season ovo, please check back later. Dobro, znači moram da sad čekam sljedeću sezonu. Evo, Marko kaže poz. Ajmo da se javimo Marku. Ćao Marko, poz. Ja inače baš... Ništa. Nešto sam htjela da kažem, ali sam se setila. Snimi Minecraft. Hoću u... svi su mi pokupali. Planiram da ga snimim već duže vrijeme, tako da ne brinite se. Biće i Minecrafta. Ovako, sada. Moramo da nahranimo pse slanicom. Udobila sam bombu. TNT. Ćemo malo ovdje da imamo šta ću dobije. Hoću dijamant. Pogledajte me koliko sam jadna. Imam jedan dijamant, brat. Pozdrav Iva, pozdrav Vanja Nemanja, Petar Kezović, Marko. Idi u klub, Brawl Stars momci. Nisam još ni skinula tu igricu. Nemoj me pozdravite, dobro, neću. Snimi Sims 4 najjača si. Alright. Moram da skinem Sims. Pre sam ga igrala, više ne. Pošto koliko godina imate. Ja punim 25. jula. Ajde ti. Okej. Kravice su spremne da ih muzemo. Jo, obožavam ovu igricu, majke mi, brat. Znači, ova igrica je tako da... Čak bukvalno nisu me ni sponzorisali, nisu mi platili da je igram, kapirate. Ovo je istinski, ono iskreno da stvarno volim i uživam u igrici, volim da evo... A znate šta mi nije jasno? Slušajte ovo. Slušajte sada. Vi kao ovdje imate prasiće i prasiće vam daju slaninu. I kao svaki put kad uzmete slaninu od ovih prasića, oni su i dalje živi, ali kao u pravom svijetu to je bilo kao morao bi da ubiješ prase da bi dobio slaninu. Ali ovo kao, dobro, uzimaš stalno, malo nije realna igrica, ali dobro, kontam zato što je zato što je za decu. Hoćeš nekad doći u Hrvatsku? Zapravo planirala sam sad u julu, zapravo kad već? Jun. Da, sad sam trebala da idem u Hrvatsku, ali zbog korone se pomerio neki festival na oktobar, septembar. Oktobar? Novembar? Vidjet ćemo, ne znam kada. Tekst, jel Kika X3 tvoja Steam grupa? Čekaj, stani. Bukvalno moram da pogledam da li je to moja Steam grupa. Čekaj mi. Da, jest. Kika X3. Inače, hvala za donaciju. Ajmo da vidimo jedno srce u chat za K. Za K. Evo ti. U stvari jeste, Kika X3 je moja Steam grupa.
Samo ukucaj K1KA Steam i vidjet ćeš. Zovem se Mali Radojica. Jel kasnim? Ne kasniš. Pozdrav za sve vas. Ok. Mogu li molim vas da uđem? Možeš, ne moraš da kažeš molim vas. Ok. Sad. Dobit ću kukuruz za 9 sekundi. Misije, mislim cilj je da napunim brodić i da dobijem ovaj experience. 18 gledam, jel ima još neko kojem je ovo zanimljivo u ovim godinama. Kleki ga gledam ti live, pozdrav Armina. Ljudi, ali ja sam toliko, znači, opsednuta ovom igricom. Bukvalno probudim se ujutru i, znači, čim otvorim oči, ovo otvorim igricu da je igram. Bukvalno, ono, toliko je dobra. Jedva čekam da počne ovaj derbi za jedan dan. Ne znam koliko vas je igralo ovo, ali zaista je zanimljiva igrica. Imate kao i ovdje requestove i dobijate... Ja inače sam baš bedna i jadna, imam 3000, neko ima po 250.000 i 1000 ovih dijamanata. Kao što vidite, ja sam jadna. I moram da radim. Moram da budem vredna i da zaradim pare. Jesi quit CSGO, same. Ili same. Brate, iskreno ne uživam više u Counteru kao što sam nekada uživala. Nekada sam bila motivisana i ono, baš sam htjela da postanem bolji igrač, ali jednim delom, ne znam, nekako su mi se srušile, ono. Motivacija, igrala sam sa nekim ženama u timu, iskreno, bukvalno što ja pričam. Ne želim da ispadnem bezobrazna ili loš čovek, ali zaista su mi, te devojke su me ugasile. Zbog njih mi se više Counter nikad ne igrao, jer to, takav stres kroz koji sam prošla zbog tih riba, ono, ne moraš čitati na glas, lepše si bez perike. A ja morala sam da pročitam, hvala ti. Ali da, bukvalno te devojke su mi ugasile želju za Counterom i sami se Counter više ni ne igra. Ali eto, snimam, igram iz prdnje zbog, eto, na tim public serverima, balkanskim. Dosadna igrica. Žao mi je što se tebi ne sviđa, meni se... Hoćeš snimati Valorant? Hoću. Nisu to žene, to su babe. True. Tako je. Ćeš doći u Požarevac. Ljudi, slušajte ovo. Obećala sam, znači ovo je 50.000 put, ako Ana gleda ovo, ona zna. Kad budem kupila kola, tačnije još nisam ni položila, već si bezobrazna. Kad budem kupila kola, obećavam da ću da uradim road tour, ono, po Srbiji. Road tour. Srbija tour. Bukvalno po Srbiji, nadam se da, ono, da ću moći da, mislim, neću još, koliko je probna, 2-3 godine. Znači, kad budem kupila kola, idem svugde po Srbiji i radim okupljanja. Kad će novi video sa mamom? Ne znam, iskreno ne znam ni šta bi više snimala sa mamom, neke igrice. Sloge, volim te. Hvala ti puno za donaciju. Volim ja tebe. Može jedno srce u chatu za Slogija. Hvala ti puno. Kaže Leon, moraš imati puno samopouzdanja i veliki ego ako hoćeš uspjeti u Counteru. Istina, slažem se. Gle, ja sam bila ono prosječan CSGO igrač. Nije kao da mi je ego bio veliki, da sam bila puna samopouzdanja, ali brate, ono, umela sam da pucam, game sense sam imala, ono sad, u nekim situacijama nisam razmišljala, to je normalno, ono, nisam baš bila pametan igrač, da tako kažemo, ali da sam nastavila da se trudim, ono, bila bi sigurno jedan od boljih igrača. Ali kažem ti, igrala sam u tom ženskom timu i uništile su mi, znači, sve su mi uništile, bukvalno, brate.